Pozdrav, ja sam Snox Gamer. Pozdrav, ja sam Acer. Danas ćemo snimati Skyblock, multiplayer, pa krenemo. Ok, prvo imamo lava i ice, dok će Acer skinuti drvo, to jest nakupiti drva. Evo već ide. Ovo se zove, ja mislim da se to zove lava generator. Ne, cobblestone Ne, generator. cobblestone generator, pivo. Sad moramo čekat dok sampling upadne. Da. Nemoj rušiti do kraja, bude samo za polu. Dobro. Evo imam Ja ja. ću napravit crafting table. Evo već imam ja. A ja već napravio. Da. Da, ništa, idem širit island malo. Jel ti imaš pickaxe? Ne, nemam još, aj ga napravi ti. Evo budem ti generator. Ako hoćeš pa kasnije stavi link od mog YouTube kanala. Može, bit će, evo, sad će se pojaviti na ekranu. Tu dole ako vidite, dobro. Nije još niš palo. A čekaj bude. Nadam se. Ja ću tu bit. Onako. Budem ja se malo cobblestone uzeo. Može. Evo ga. Cobblestone mi na krive se strane vidim. Ajde. Ne treba nam više bucket ili tako. Ne. Ako ste gledali moj prošli video, nisam mogao nastaviti snimati na onom starom islandu zato jer se taj server ugasio. Pa ja i moj prijatelj smo napravili LAN server, local host server, privatni. Da. Hamači, tako da ne može to ovako na server. Jedino ako imate hamači morate vam se javiti i morate imati Skype da možete pričati s nama ili TeamSpeak 3. Da. Opo je sampling. Da mogu ovak postaviti drva? Tako, može. Da rastu. Nemoj jedno do drugoga, spojit će se onda. Pa nema veze. A dobro. Jedan ću ostaviti. Pa mi daj, jel imaš drva? Jel ti ostalo? Drva 11. Aj daj. Evo. Dosta. Napravit ću pickaxe. Može. Evo dam ti ja ovaj, napravim si jedan ovaj. Dobro, probat ću ja proširit plavu nekako. To ćemo kasnije cobblestone generator radit novi. Opa, kaj je ovo? Aha, ništa. Nek pada malo. Čak ne mogu uzeti sa sredine, baš na sredine. Tu uzmi sa sredine. Samo malo. Kako se da ima više lave. Sad tu stavi onda lavu natrag. Jesam. To ćemo kasnije ići kad proširimo otok budemo. Da. Nema niš pametno za pričat. Da. Niš, pustit ću onda sad muziku umjesto ovog što mi sad pričamo. Ma ne moraš. Ne bude ovo. Uglavnom, ja da sad predstavim malo, inače ja isto snimam za YouTube, ali sam sreznao prvi video pa sam snimao sa Frapsom i to se užasno dugo uploadalo i na kraju sam prestao. Ne, flight. Šta je bilo? Ispao sam iz svijeta. Bravo, a onda napiši TP Hell. Direktor. Evo ga. Jesam. Ćemo sa cobblestoneom proširiti ili ćemo sa dirtom? Može, aj bilo čime. Ajde. S cobblestoneom ima ga više. Dobro, budem ja.
Evo ti cobblestone. Thank you. Evo tebi pickaxe. Dođi. Ali ovaj kameni, brže ti. Evo veze. Evo ti se jezu. Da. Samo, idem probat nešto. Slobodno. Možda uspijem. A to će... Ja ne znam jesi ja dobro čujem ili se tiho čujem. Da, ne znam ni ja imam sad headset, onda vjerojatno dobro. Pa ti se dobro čuješ tu kod mene. I ti super kod mene. Joj, kriv. Koliko si ima cobblestone? Jedan. Shit. Help. Sam si do sebe se teleportirao. Isto. Oh my god. O, prošli na Skype-u. Nema tu... Nema tu spawn, bilo bi bolje. Sad si na kompjuteru ti ili na laptopu? Laptop. A čekaj, na čem ti onak se čuje mikrofon? Headset. Ne mikrofon, nego na čem ti se onak čuje, kak se to zove, ono, nešto ventilator. Aha, ne znam, to je valjda tako. Čuje, daj mi pickaxe. Da prekopam dole dirt. S čime, s pickaxom, pa šta će ti pickaxe? Ma ne, čekaj, mislim da je tu. Postavio sam blok, aha, tu je. Postavio sam tu blok dolje. Sad ide još jedan blok dolje. Evo ti pickaxe natrag. Ne treba, mi imam svoj. U svakom slučaju. Joooo, krivo. Sam to postavio. Sam tu. Da. A ne znam, neće ovo bit. Mislim da će ovo bit čak prva najduža. Pogotovo zbog padova i toga. Da. Opa, šteka. Sad mi treba ne, imam tu jedan. Aj ću uzeti. Kaj je to? Protect damage. Dobro, i tu sam stavio blok ovaj. Kasnije ćemo napraviti monster spawner, onako ćemo u daljini napraviti da nema bakla ni ničega. Može. Čekaj, tu se može uopće naći za bakle radit, za ugljen. Može pa od drveta, napraviš nešto. Aha, jo da. Nemoj pickaxe sad. Ovo će biti zeznuto. To ne. Ne, joj, kada. Pokušajmo postaviti blok na ovaj zadnji pa da možemo lakše doći do drveta. Koji je zadnji? Ovaj zadnji blok koji je, pokušavam na njega postaviti još jedan blok da se može doći do dole skroz. Ne! Joooo! Krivo. Evo uzet ću ovaj. Ja ću samo uključit game na brzinu, neću stari. Okej. Ma ništa. Mogu pas, mogu, opa, krivo. Tako. Sad si se spomnio na Islandu. Okej. Na Islandu si bio. Kad se spavnao. Uvijek se zezne.
Trebam taj jedan blok postaviti da možemo do drta doći, ili inače ćemo krivo prokopati. Da, ćemo ovaj prokopati. To, uspio sam. Daj mi... Ne, nema veze. Da, daj mi pickaxe. Drveni jak imaš. Thank you. No problem. Tu je postavljen, treba mi sad... Tu sad dolje je postavljen jedan blok i da lakše se može doći do drta ovoga dolje. Čekaj, kako proširiti ovu lavu što sad imamo? Moraš napraviti jedan veliki kabelstone generator, a to sad se ne sjećam kako se radi. Uglavnom pogledaj na internetu. Budem ja pogledao, ne znam, znaš na Minecraft Hrvatska, ako se gledao ikad njih. Ne. Nisi, dobro. Uglavnom oni su ti napravili veliki kabelstone generator. Ne. Mislim da je ovo kraj našeg preživljavanja. Nije. Šta nije? Nema više lave. Zašto? Izgleda ćemo morati iz početka ići. Zašto nema više lave? Ajde ljudi samo malo. Sad ne znam, da li je tu ovaj blok? Jel me vidiš di sam? Sam malo... ne. Gdje je lava, samo malo? Tu desno, ovaj tu blok. Onda ću ovaj blok. A daj, nemoj. Voda tu desno, lava. Tamo iću onda. Šta smo napravili? Nema baš tu puno za reći. Zeznuli smo. Da, morali smo opet lavu poživit. Da. Na neki način. Ugle bedrock. To je kraj islanda, to je donja točka. Da. Sad kaj je ovo voda ili... Samo malo. I da. Acer je morao otići pa će ovo dovršiti do kraja. Samo malo. Evo on se vratio nazad. Ovo je kraj prve epizode, to je druge epizode Survivala, Skyblocka multiplayera i hvala vam što ste gledali. Nadam se da vam se svidio video. Pa još jedan put ponavljam, ako želite igrati s nama morate imati how much i javite nam se u description. I na Skype naravno nam se javite. Biće vam link imena od Skype-a u descriptionu. Hvala vam što ste gledali, doviđenja.